Šta treba da radite ukoliko želite da izgledate lepo? Dobro jutro svima. Evo danas ćemo Vedrana, Aleksandra i ja da pokažemo vežbicu uz pomoć ovih šipki koji su inače težine oko 2 kg. Može muzika. Odlično. Krećemo vežbicu za biceps. Podižemo. Gore je izdah. 2. Dole udah. 2. Bitno je napomenuti da su laktovi fiksirani, znači ne smeju da se pomeraju. Svo vreme su uz telo. Kolena su blago savijena. Uvučena karlica. I savijamo. Gore izdah. 2. Jer je gore napor. Ok, idemo 4 na 1, devojke. Može. 1. 2. Odlično. Još. 3. Još 1. Odlično, super. Hvatamo s druge strane i radimo vežbicu za ramena. Podižemo, krećemo. Gore je izdah, dole udah, zato što je gore napor. Laktovi se dižu do visine ramena, znači šipka otprilike ide do visine grudi. Lagano. Ove sve vežbice mogu da rade i početnici i osobe koje dugo vežbaju, zato što su ovo neke osnovne vežbe, a može da se povećava opterećenje. Gore je izdah. Idemo još 2. Još 1. Odlično. Isti položaj šaka. Radimo kombinaciju. Krećemo. Znači savijanje, izbačaj, odnosno potisak. Vraćamo šipku na grudi i dole. Znači savijemo, izbačaj, dole. Ova vežbica super izgleda. Onako snažne, jake. Jel da? Tako je. Znači izdah, 2 i dole 2. Idemo još 2, može? Odlično. Još 1. Izdah, 2 i dole 2. O, super. Sad malo da odmore ruke. Ovo je u tom dinamičnom smislu, sada statično. Otvoreni su prsti, kolena idu, savijaju se, znači noge u kolenu, u pravcu prstiju. Karlica ostaje napred da bi se angažovale cele noge, ali i unutrašnja loža. Krećemo dole, devojke. 1, 2 i gore izdah, zategnemo zadnjicu. Drugi, 2 i gore izdah. Dole je znači udah, jer je lakši deo pokreta. Idemo još 2. Još 1. Može sitno, ostajemo u položaju, da malo pojačamo svo vreme karlica napred. Može. Još. 4, 3, 2, 1. Odlično, to bi bilo sve za ovo jutro. Vidimo se, vežbajte.